iza ovog fantastičnog dizajna, interesantnog, savremenog, intrigantnog, sve se pomera, sve se menja, nikad se nećeš okupati u istoj reci i zagaziti u istu vodu, tako isto ni ovaj prsten nikad ne izgleda identično. Danijela Komatović, Čehinja u Srbiji. Da li je ovo vaša prva izložba? Ovo je moja druga izložba. Prva izložba je bila pre nekoliko meseci. To je byl můj první nástup u Beogradu. Kolekcija se zvala New Air Princess i byla je namenjena svim princezama modernog doba. A ova kolekcija je Oko do duše, to je neki prevod, Eye to the Soul. Tako da glavni taj oblik koji ja sad dominira u ovoj kolekciji je oko i to oko ima nekoliko značenja jer već to je byl u Egiptu symbol za boga Hora koji je byl kao zaštitnik, hránio je decu i zato Egypćani dosta su koristili symbol oko jer to ih kao štitilo. Oko. Oko, da vam prevedem, oko je oko. Oko je oko. A oko je rečitije od usana. A put do duše i do znanja i mudrosti, znači oko ima mnogo značanja. A ja sam ga iskoristila i za ovu kolekciju. Dizajn ekstravagantnog, vanvremenskog nakita. Šta koristite? Ovde ima i nekih čudnih, rekla bih, legura. Znači, u pitanju je zlato, sve je zlato, samo što ja volim crni rodijum, tako da ja u stvari kao da preslačim to zlato u crni rodijum. Imam i crni dijamant ovde izložen. Gde je crni dijamant? I veoma je neobičan, ja moram da priznam da do sada nisam videla crni dijamant. Znači, ovo je kolekcija koja se zove Put do duše, je li tako? Tako da se kažem. Danijela, otkud vi u Beogradu? Ja živim i radim u Beogradu već nekoliko godina. Zaljubili ste se, priznajte. Tako je, zalubila sam se. Mi smo se upoznali sa suprugom u Pragu, ale on više nije mogao tamo da živi, a ja ne mogu bez njega da živim, tako da smo se preselili. Vi prevećete očima, malo kliše. Tako je i preselili smo se, a meni fino ovde, sviđa mi se, mislim, dobro mi je ovde. Gde ste živjeli, u Pragu? Ja sam rođena i u Pragu, tako da to mi je moj rodni grad. Još jedno pitanje za Danijelu. Vi dizajnirate ovaj nakit, ali me zanima da li ga i izrađujete? Ja lično ga ne izrađujem, samo ga dizajniram, u stvari crtam i sarađujem u Srbiji sa nekim majstorima koji su mnogo dobri, vrhunski. Imaju malo probleme sa terminima, moram da naglasim, ale su dobri i mislim da će to biti još bolje, malo da poradimo. A inače i u Pragu radim neko to prstenje i u Hrvatskoj. Danijela je ne samo dizajner nakita, ona je slikar i ovde je izložena jedna njena izuzetno zanimljiva, hiperrealistična, subrealistična slika koja se zove majčinstvo. I sad ćete vi objasniti šta je to. To su vaša deca, jel da? To su moja deca, to sam ja slikala, pošto se bavim i slikarstvom. A ko je ono gore koji je onako brižan i pati? To su moje osjećaje. To je majčinska ljubav i majčinski strah i briga za decu, jel da? Ja tako doživljavam majčinstvo, ali mojoj majci se ta slika ne sviđa, moram da naglasim. Njoj se to ne sviđa. Njoj se ne sviđa što sam tamo naslikala ovo ružno, ona bi samo ovako volela to. Biti majka je jako teško, složeno i tu su pomešana osjećanja. Nekada mislite da ćete da umrete od muke, od straha, od brige. Tako je. A nekada stvarno uživate i ponosite se svojom decom. Pa da, to se vidi ovde u ovom delu, uživam, ponosim se, sreća, sve to, ali ipak te brige i te strahove to
I onda odgajite ovo malo biće i onda dođe neko sa prstenom. Da, na primjer moji dečaci. Da, i ode ti dete, ali ako je prsten ovako dobar kao što je prstenje iz vaše kolekcije, onda je to dokaz ne samo ljubavi, jer ljubav dođe i prođe, nego je to dokaz i jednog dobrog životnog stila, jednog ukusa i jednog civilizacijskog odnosa prema životu i ljubavi. To je prsten. Prsten nije samo karat, nije samo zlato i drago kamenje, prsten je mnogo više od toga. Drago mi je. Takođe, drago me, uživajte. Ovo je bio Suzanin izbor. Vi ste Suzanin izbor.